Ajde mi izlazi be. Uzmi novinu, ej, novinu. Ajde izlazi be, ej. Pali ga me, samo ga, pridiži kvačila. Ajde idemo, ej. Ajde be, mani ga be. Idemo be, ej. Čimo preko bedem. Nemoj. Ne! Ti ga mojo! Preko bedem be. Ajde će izađemo na bulevar be. Ali na sred mosta ne. Ne može be debeo be ovaj most, ne može se močave. Mislim debeo, gelenderi debeli. Ovaj je još u kamion be, brate. Zapevat ću kada prođe sve. Jel će idemo preko bedem, ej? Jel će idemo preko bedem? Će idemo preko bedem? Pravo, a? Brate, što niste došli pogurate. Upalio mi. Ej, skače. Neće skače. Ajde. Draganin rođendan drugi deo. Number 2. Number 2. Number 2. Dragan rođendan. Look into this. It's a Labrador, man. Labrador, man. Ej. Desili se određeni događaj. Ovo je upao u traktor. Pa lepo da bi ti ga upao u traktor. Evo idemo na trošku. Sa traktor, bre. A? Buldožer. A nije traktor, buldožer, ej. Nešto celir na 20 strana. Ej, a gdje si ti na LS, a? Nebo, ne, sam se idemo Ne, ostane si. E, će idemo preko bedem? Idemo preko bedem. Ajde be preko bedem be. Pa nemam vizu. Možda ovi bliže, be. Pa jebem li ga. Čekaj be, Vojović, će idemo da... Lele, pade, poginu. Lele, kao da su svi iz Lase pobegli. Sad čekam debe. Idemo pomogli. Sad čekam debe. Lele. Ej, be. Ajde se čujemo sutra. Ivo da se smijemo. Ajde. Ej, ruka. Dižu klok sveti, da spadne memorija. Pa gdje ti kao be? Aj, koji mi budu mišao? Ajde be, silazi be. Stani, će ubacim u nišavu, stani.
Stani. Ne, stani. Živim punilne. A, čekaj, stani. To je guma. Od gumu napravljeno. Ajde, tepaj. Ajmo u sredinu, će se kod nas. Idemo. Idemo. Ode! Ne mogu da... Odu u Vlasinu. Ne mogu da te ne volim. I da bez tebe živim.